Dobrodošli u septembar. Tako ćemo krenuti ovaj novi astrovodič jer septembar je krenuo, a samim tim i šta nas očekuje u septembru mesecu. Moram svakako da kažem da septembar donosi dosta retrogradnih planeta, ali svakako neće to uticati na svaki horoskopski znak isto. Pre svega, odličan period za vas koji ste rođeni u znaku Riba. Prvo i osnovno je da ovaj septembar vama donosi velike promene vezano za emotivni život i napokon ćete nekako da se skrasite emotivno i da budete srećni. Vreme je da i vi odahnete i da neke stvari zaista se poslože kao kutija od šibica. Naravno, tu su i vodovije. Nikako bez njih ovaj mesec ne sme da prođe u pozitivnom smislu. Vrlo interesantan period za posao, za karijeru, za ljubav. Ali većina vas koji ste na neki način ostavili stare ljubavi tamo negde maj, juni mesec, ovaj period kada se stare ljubavi mogu vratiti. Dobro razmislite gde ćete da ih stavite i da li uopšte zaslužuju poziciju broj 1 do vas. Naravno, tu su i blizanci kojima je period odličan, svakako ceo septembar, ne samo početak septembra meseca, već ceo septembar je odličan za vas koji ste rođeni u znaku blizanaca i naravno donosi pregršt posla i dobrih finansija. Pa iskoristite, dragi moji, ovaj period koji je fenomenalan za vas koji sam već napomenula, znači ribe, vodolije i blizanci uživaju sam početak septembra meseca. Aktuelan deo je svakako ovih dana priča se šta radi, gde je, da li snima, da li ne snima, da li odmara, pričamo o Gastozu. Gastoz je u godini završetaka, kada privodi sve kraju i kada radi ono što bi se reklo suma sumare. Ovo je godina kada će mnogi ljudi izaći iz njegovog života, na neki način napravit će distancu, ali kada je karijera u pitanju, dečko se tek aktivira po pitanju karijere od oktobra meseca. Možemo očekivati narednu godinu vrlo zanimljivu, ali možda ga i očekujemo u nekom reality projektu. Imaćemo priliku svakako da gledamo, ali je godina fenomenalna za posao, za karijeru, za nove pesme, novi timski rad, pa možda Gastoz se okuša negde i van muzičke scene, možda to bude glumca, možda bude i neki film. Tako da, srećno! I deo koji jako volite, još jednom da napomenemo, nova sezona, samo što nije krenula, snimajte vaše videe i postavljajte vaša pitanja i to će biti obaveštenje svakako gde šalite. Prvo pitanje koje nam je stiglo za večeras jeste da li ću konačno imati malo više sreće u ljubavi 19. avgust 90. godina. Odgovor je da, napokon krećete u jednu lepu godinu, pretpostavljam da vam od oktobra 2022. godine pa na ovamo nije baš bio sjajan period. Mnogo ste se učili, mnogo ste se mučili, ali je ovo period idealan za ljubav. Ne mogu da kažem da će biti za mesec dana, ali računite neki mart 2024. godine idealan za emotivno polje. Drugo pitanje, da li ću se udati i imati decu? Odgovor je 3. novembar 81. Odgovor je da, hoćete i nema potrebe da mislite drugačije. Znači, vama sledi jedan jako dobar i lep period i za potomstvo i za decu. 11. avgust 85. Posao, finansije, kada mi to kreće? Moram da napomenem da ulazite u jedan period kada morate dobro da sagledate šta hoćete, šta nećete. Pravit ćete jednu malu trijažu ljudi oko vas, ali kada je posao i kada je karijera u pitanju, naročito taj finansijski deo, očekujte negdje kraj januara, početak februara 2024. godine. Ovo bi bilo sve za večeras. Naravno, neka zvezde rade na vašu stranu i neka vam podare ono najlepše. A mi se vidimo za 7 dana na istom mestu, 21 čas, republika.rs i moja malenkost. Družimo se!